Iz škole Rizo Carpasso iz severnog dela Kipra boravila su ovih dana u Srbiji. Najpre su bili na planini Tari, a jučerašnji dan bio je rezervisan za obilazak Beograda. Boravak kiparske dece u našoj zemlji deo je projekta asocijacije Naša Srbija, koja je organizovala kamp Škola prijateljstva, čiji je prijatelj ove godine zemlja Kipar. Deci su osim predstavnika Naše Srbije i kiparske ambasade u Beogradu na raspolaganju bili i vodiči turističke organizacije, ali oni su tražili da prvo idu u zoološki vrt. Zaharias, Luquía, Panayota, Vasula, Stelios, Kulla, Nicolas. So I think they should really relax because this is a good journey. Ven, tipo, si hace polifras y nada, tú. Svidelo mu se što ima puno zelenila i šume. Šta još? Tijala. Τα παιδιά του Κωσόβου που έχουμε το ίδιο πρόβλημα. Upoznali su i decu sa Kosova koji imaju sličnu situaciju kao i oni. Μου αρέσαν οι ποτάμοι, τα ποτάμια. Svidela mu se i reke, planine, priroda uopšte. Γνωρίσαμε κάποιους φίλους, παίξαμε. Puno prijatelja, lepo su se provodili, igrali se, svidelo im se, uspostavili su nove prijatelje. Kako si? Dobro. Dobro jutro. Dobro dan. Dobro večer. Laku noć. Živeli. Exallo i filosofija. Sama filozofija letnje škole je upravo ona filozofija koju dele i oni sa strane Kipra i zato su želeli ovde da dođe jer je jedna od ideja upravo da se narodi upoznaju, da žive u slozi i u prijateljstvu i da razvijaju odnose. Vonbir, njemu se posebno svidela na Tari, upoznao nove prijatelje, svidela mu se planina i volao bi da dođe ponovo. This is an excellent project. Thank you. We are thanking Naša Srbija and everybody who participated in this. Naročito decu koji imaju slično životno okruženje, probleme, ali i radosti. Deca su budućnost svake zemlje, a ova deca pretrpela su mnogo toga i još uvek su ugroženi. Zato im je ovaj boravak u Srbiji doneo veliko zadovoljstvo i sigurna sam da će biti značajan za njih.